Pozdrav divni ljudi. Evo ja danas se javim sa mora, došli smo na more, Nikola, Nikolina, ja i evo poveli smo i mamu i tato, evo ih oni ovde u pozadini, evo ih ovde. Mašite! Evo, pozdrav za vas. Ledena je voda sada u septembru. Nije, šale se, oni super je, onako baš taman. Mi smo inače juče stigli. Nismo nam se javljali sa putovanja, malo smo i zaboravili da možemo ovako vrstu videa da napravimo za vas. Pa eto, želimo da podelimo neke trenutke sa vama i da vidite kako je ovde na Sitoniji. Mi smo inače išli preko Bugarske, pa ja ne znam sad tačno koliko nam je trebalo, to ću pitati tatu i Nikolu, pošto sam većinu puta spavala sa Nikolinom. Pitaću i tačno koliko nam je trebalo, ali uglavnom znam sigurno da svima vama iz Niša je mnogo bolje da idete preko Bugarske, zato što je put fenomenalan, stvar onako sve je autoput skoro do mora. I koliko ja znam da nema onih putarina i tako to, nego vinjeta se kupi u Bugarskoj, mislim da je oko 14 eura, ali proverit ću još jednom te podatke, pa kada vam se budem javljala nekom sledećih videa reći vam tačno šta je i koliko je. U Bugarskoj isto možete da svratite i da pazarite nešto ili za dete u džambu od ovih stvarčica što vam treba za more. Možete i nešto od hrane ukoliko vam treba, kašice za bebu i tako to. Mi nismo to radili, ovde ćemo da kupujemo to što nam treba, ali eto čisto da znate. Onda mislim da i cena goriva mnogo niža nego što je u Srbiji, na primer. I šta još? Pa da, to je to. Uglavnom imate, ja mislim, posle kad se uđe u Grčku, tako nešto, oko 2,5 evra je neka putarina. Tako, ali raspitat ću se tačno šta smo imali još od troškova usput. I onda smo svratili do Stavrosa, znači išli smo tim putem preko Bugarske, prema Solunu nastavili dalje i onda otišli do Stavrosa. Tamo smo proveli par sati. I tu je Nikolina imala svoj prvi kontakt sa vodom i mogu vam reći da je zaista mene mnogo iznenadila, zato što verovala sam da će ona da prihvati lepo more, ali nisam stvarno verovala da će tako lepo da odreaguje na prvo odmah je krenula ka vodi, ka kamenčićima, pesku, čak i odmah je probala slanu vodu, znači pustili smo je potpuno onako sama da ona svojim tempom opipa teren i ispita sve što želi. Tako da zaista to je bilo divno gledati, pustit ću vam naravno i snimit ću vam je za vas da vidite kako to izgleda. Vi znate da je Nikolina sada napunila godinu dana, 13. septembra tačno. I eto, prve korake je načinila baš pre neki dan, prvih par koraka, tako da se nadamo i da će da prohoda ovde na moru. I divno jedno iskustvo, stvarno, koliko ona lepo reaguje na vodu, to je predivno gledati. Evo, ja sam bez teksta, prosto ne znam šta bih vam sve rekla. Ovo sada gde smo je, mi zovemo ovo 5 steps in the sand, mislim ovo konkretno je, ja mislim taverna Amos, tako nekako se zove. Imate tu još kafića i taverni, znači jako blizu mesta Sarti. Imate, prvo ide Goa Beach Bar, znači od Sartija, kada krenete od Sartija, ako smo okrenuti ka Sarti ovako, znači sa leve strane, znači kada idete levom stranom od Sartija, vidjet ćete, onda ide prvo Goa Beach Bar, prođete Goa Beach Bar i onda iza toga je 5 steps in the sand, skretanje za 5 steps in the sand, i tu imate razne, ne znam ni ja, taverne, prođete sve to i onda se spustite do ove plaže koja je stvarno predivna. Prepoznaćete po ovoj crkvici, da, evo vidi se na snimku, sad ja ne vidim lepo baš, ali iza mene je, evo je ovde crkvica, znači ta bela crkvica, evo i ovde ima isto, ja baš stojim pored jedne ovako, evo vidite.
tako da po tome ćete prepoznati. Ispod je jedna predivna uvala, s tim što sam se ja jako razočarala jer sam 2011. Bila ovde zadnji put i ispod ove crkvice pozadi, bele, je bila jedna predivna uvala kroz koju ste mogli onako da prolazite i pošto je svuda oko ovih stena onako baš plitka voda i dosta je plitka voda. Ne znam da ste videli moje roditelje koji su, evo oni sada plivaju, ali do malo pre su šetali tu. Znači jako je dobro za decu zato što je stvarno onako plitka voda i nema mnogo opasnosti. Tako da eto i kroz tu uvalu ste mogli da prolazite, ali šta sada desilo? Ispred te uvale je mnogo đubreta i ja sam se eto na neki način razočarala zato što 2011. ovde je bila maltene netaknuta priroda, bilo je mnogo manje ljudi nego sada, ali dobro, bože moj, to je to, jednostavno se pročulo i ljudi su shvatili da je Sipanija fascinantna, stvarno, meni se od svih prstiju, mi ih zovemo prsti, valjda Grci noge, od svih prstiju mi se srednji najviše dopao. I ja smo mi dvosmisleni Srbi. Tako, ja ću vam sada snimiti tu malo donji deo plaže i da vidite šta Nikolina radi i Nikola. Ljubim vas puno, subscribeujte se na kanal, znači ovo će biti kao neki onako vlogovi, snimat ćemo vam svaki dan, ja se nadam. Mnogi od vas me pitaju isto zašto ne snimam stalno i tako to. Ne mogu, ja nisam tip koji će samo tek da snimi nešto. Znači kada mi naiđe, ja tad snimam, znači kada imam dobar osjećaj da treba da vam se javim, da vam nešto snimim, ja to tada i uradim. Ne mogu tako na silu da snimam, tako da razumite me, kad jednostavno nešto ne mogu i neću, ja se tada neću javljati. Tako da ako mi dođe da jedan dan ne snimim, vi mi oprostite. Ajde, ljubim vas pa se vidimo dole. Evo ih mama i tata izranjaju polako iz vode. Vidite kako se okruženo stenama predivnim. Deca mnogo vole se penju ovde, tako da oprez. Pazite ih ovde na stenama. Voda je kristalno čista, ribice se vide. Ne znam da li vidite na snimku, pesak je onako kao zlato, onako se sija. I vidite, tu je ona boja vode onako kao tirkiz. Inače ovde možete da naručite piće. Koliko si platio pivo, Nikola? 4 evra. Evo Nikolina spava. A kafa je koliko? 2,5? 3. Znači onaj njihov frappe ili Nescafe je 3. Kako se vi provodite? Kako je za penzionere ovdje? Ovdje je rođeno za penzionere. Super, raj. Mi se provodimo, zaista se provodimo. Jedno se provodimo, koje i vama želimo. Baš lepo. Inače, mama i tata, oni mnogo vole da kampuju, mislim, svi mi mnogo volimo da kampujemo. Oni ovde kampuju, to ćemo isto i taj deo da vam pokažemo ukoliko se odlučite na tako nešto. Sitonija je fenomenalna za kampovanje. Mi smo se eto odlučili za smeštaj zbog Nikoline, pošto je ipak prvo more, ali sigurno ćemo jednog lepog dana da kampujemo sa njom. A tako, Nikola? Molim da, mi smo stari kamper, isto ćemo da kampujemo. Šta ti kažeš za ovo plovetnilo? Ovo su Karibi u Evropi. Da. Moja žena mi je pričala, mora da dođeš ovdje, znam da si bio na Karibima i svuda, mora da dođeš ovdje. I eto, mi smo rašli i lepa je, prelepa. Oduševljen si, ja? Nikola kaže kada je video Orange Beach i tamo ćemo da vam snimamo isto, kada je video Orange Beach, kaže, bože, ovo su kao Karibi u malom. Tako da eto, svaka preporuka za ovu plažu, a javit ćemo vam se i sa nekih drugih. Ćao, i ako vam se sve ovo sviđa, subscribeujte se na kanal.